I zašto ljudi odustaju? Mislim da je mnogo lako odustati jer si se navikao i imaš poznat sistem, poznatu strukturu po kojoj se krećeš. Koliko god je znao, suštinski svaki pojedinac zna da mu nešto šteti. Pušenje, loša ishrana. Zna da mu šteti, ali ne može da napravi korak jer je ono, ne može da napravi korak iz poznatog. Mnogo interesantnije jeste kako to se menjati i meni je interesantno kod trčanja da primetim da u stvari pojedinci koji kreću da trče u poznatoj sredini, novoj sredini, ali sa ljudima koji imaju isti da kažemo, životnu situaciju, tu se dešava neka magična stvar, a to je da to se dešava magična stvar da ja tebe razumem, ja tebe vidim, vidim to što je tvoj, da kažeš, i moj problem i mi zajedno ne govorimo to podrška, ali mi jesmo jedna druga podrška, mi zajedno istrajavamo i ne odustajemo. I to se fantastično dešava u svim trkačkim klubovima, u svim grupama za trčanje, da pojedinci mnogo lakše i sigurnije stignu na svoj cilj nego kada trčiš sam.